Zaposleni u kulturnom centru su odmah zatvorili dotok gas, ali šta bi bilo da je neko međuvremenu bacio opušak? Da li bi se onda svi koji su za to nadležni angažovali na konačnom zaustavljanju bande kradljivaca bakra, koja već dugo nekažnjeno radi to što radi? Policija je odmah obaveštena i obavila je uviđaj, ali sudeći po tome da se krađe predmeta od bakra dešavaju kontinuirano, teško da će rezultata biti. Naime, prošle godine je neko provalio u dom tehnike, iščupao i odneo bakarne cevi, pre dve nedelje su ukradena dva bakarna oluka sa kulturnog centra, a poznato je da vrlo često stradaju i trafostanice zbog bakarnih delova. Niko nije uhvaćen i procesuiran. Direktorka kulturnog centra je za Vesti rekla da će veliki problem biti plaćanje potrošenog gasa, jer je između poslednji put izmerene potrošnje i one posle krađe cevi razlika već od 1000 kubika, a centar nije koristio gas za grejanje umeđu vremenu. Ukoliko Srbijagas ne uvaži okolnosti pod kojima se desio ovaj veliki skok potrošnje, pitanje je kako će ova ustanova platiti gas. Prema nezvaničnim podacima, kilogram bakra se prodaje za 400 dinara. Očigledno neko to kupuje ne pitajući za poreklo. Možda ne bi bilo loše da se izvrši kontrola onih mesta na kojima se otkupljuje. Verovatno ni ilegalan otkup nije nemoguće otkriti, ali uprkos pompeznih najava borbe protiv kriminala, kradivci bakra i ne samo oni vršljaju. Da li se čeka da neko nastrada pa da se krene tragovima bakra i dođe do naručilaca i izvršilaca?